Ne možeš tom rukom, drugom je rukom, da. Pa ne možeš tako ispršti. Dobro, oprali smo kola, ja i Megi, to jest i Tajo, Megi nije htjela da vidi Stajano. A ti mala? Hoćeš još, daj joj još. Jesi ti na pajkino? Ne možeš tom rukom, drugom rukom je. Polako. Šmaram. Drugom rukom je dajem. Polako.